Pa da vidimo, rakovi, kakva je tu situacija. Ok. Da vidimo. O, devet kupova. Vrlo interesantna energija, neko slavlje moguće. Pet mačeva. Devet štapova. I imamo konjanika pentakla. Vrlo, vrlo dinamično. Hajde da mi to sve pokrijemo, pa da onda krenemo u tumačenje. Dakle, klarifikacija devet kupova. Op, sve ispada. Devet kupova. Opa! Konjanik kupova. Neka ponuda. Pet mačeva. Devet mačeva. Devet štapova. Pet mačeva. Au, baš vam se ovdje ponavljaju energije. Interesantno. Konjanik pentakla. Deset mačeva. Izazovno. Ali hajde da pogledamo. Devet kupova. Jako lepa vodena energija. Vaša energija. Ovo je neko slavlje, diže se čaša, ovo je lepo raspoloženje. Moguće je da ćete vi biti pozvani na neku svadbu, na neku proslavu, na neko okupljanje. To također vidimo i u ovoj klarifikaciji konjanika kupova. I to možda će ovaj poziv doći onako jako brzo i neočekivano, ali vi ćete biti ovdje svakako pozvani. Sada, da li ćete se vi odazvati ili ne, to je svakako na vama. Idemo dalje. Pet mačeva. Ovo je bila jedna situacija onako baš snažna, jaka. Pitanje je ko je ovdje bio kosmički ispravan, da li je ovdje bilo kosmičke ispravnosti. Na kraju krajeva ovdje ispada da je ovo neka vrsta pirove pobjede. Zbog ove situacije vi ne možete da spavate noćima, brinete se zbog ovoga, ali... Dragi rakovi, kao što sam vam rekli u prošlom čitanju, pitanje je da li ste vi uopšte izašli iz svoje energije i uloge žrtve. Ukoliko jeste, bit će vam lakše. Ukoliko niste, ovo prosto nastavlja i samo se gradi na dalje i dalje. Pišite mi u komentarima da li ste porazmislili sa sobom, da li ste u ulozi žrtve, kako se osjećate u toj ulozi i da li ste i dalje u toj ulozi. Idemo dalje. Devet štapova također govori o istoj situaciji ovdje koja je bila vrlo, vrlo onako napeta, vrlo tenzična. I ovdje imamo također pet mačeva kao i ovdje, kao klarifikaciju. Opet pirova pobjeda na sve strane, niko ovdje nije pobednik. Ovo je prosto jedna situacija koja je onako vrlo, vrlo diskutabilna, to bih rekla. Vi najbolje znate ukoliko ovo rezonuje sa vama. I ovdje imate konjanika pentakla, nešto što ste vi dugo, dugo čekali. Neka vest, neki poziv koji ste dugo, dugo čekali, koji vama donosi na neki način oslobođenje od svih ovih mačeva i svih ovog bola i očajanja. E sada, pitanje je kako ćete vi, šta ćete vi uraditi sa tom informacijom. Ovdje imamo također i konjanika kupova koji kaže da ste vi pozvani negdje, dakle prilika. Ali da li ćete vi to prihvatiti ili ne, to je svakako na vama, dragi rakovi. Evo ja ću izbaciti još jednu klarifikaciju ovih devet kupova. Samo da malo, malo bolje još sagledamo ovo. Prosto imamo osjećaj da je potrebno u ovom trenutku. Devet kupova. Da. Zaljubljeni. Ovo je moguće da se radi o nekom partnerstvu, prijateljstvu, da li je emotivno, da li je biznis, da li je prijateljstvo kao takvo. Možda vi ovdje dobijate i na neki način ponovo podršku, ponovo jednu ruku spasa na neki način, slamku spasa, ali
opet, dragi moji, sve je ovde na vama. Nekako ste vi mnogo, mnogo u ovim mačevima i pet mačeva. Da li ste išta naučili? Zapitajte se, da li ste išta naučili? Vrlo, vrlo interesantna situacija. Vrlo interesantna, ali ovo je jedna od onih situacija gde zapravo vaš sledeći korak je odrednica vaše sledeće energije. Razmislite gde želite da budete, sa kim želite da budete i verujem da će vam to dosta, dosta pomoći u sledećim odlukama. Veliki pozdrav, dragi rakovi, ja se nadam da se ovo vama dopalo, da je nekome bilo korisno i da je sa nekim rezonovalo, a mi se vidimo u sledećem videu. Vaša Zelda. Pa da vidimo kakvi su to aspekti i kakve su to energije na vašoj strani, drage Škorpije. Sedam pentakla. Vi ulažete u neki odnos, u neki projekat. Četiri kupa. Visoka sveštenica. Aha, imamo neku maglu tu. I as kupova. Neki početak, neka promena, neka ponuda. Da mi to klarifikujemo. Sedam pentakla. Šest mačeva, interesantno. Četiri kupa. Sedam kupova. Visoka sveštenica. Pet mačeva. I as kupova. Carica. O, bravo, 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 ovo je odlično. Evo ovako, najdominantnija situacija ovde jeste, vi ste dosta ulagali i dosta vam je bilo značajno. Da li neko prijateljstvo, da li neki odnos, da li neki posao, u nešto ste dosta, dosta ulagali. Međutim, i pored toga, vi ste odlučili sada da nekako ne pritiskate to više i da okrenete svoju barku od svega toga i da krenete nekim novim putevima ka nekim novim horizontima. Ali ono što je važno da znate, drage Škorpije, da sve ovo što ste vi ulagali u neki odnos, u neku osobu, sa nekim ljudima, kosmički gledano vama će to biti vraćeno višestruko. Ne od te osobe, već od nekih drugih ljudi, baš tada kada vam bude bilo potrebno. Bez obzira što ste vi otišli iz ove situacije. Najverovatnije da ste vi odlučili da odete iz ove situacije zato što ste vi dosta, dosta prosto se uložili u sve ovo. Odziva nije bilo i svaki sledeći pritisak sa vaše strane bi zapravo značio vaš upliv u neku vrstu karmičke energije cele ove situacije. Tako da ste odlučili da pustite. Da pustite i da sve to ide nekim svojim tokom. Što je skroz u redu? Četiri kupa. Da, vi ste ovde nekome nešto nudili. Vi ste ovde nekome nešto nudili i to ste nudili više nego što zaslužuje. Ovde imamo ovih sedam kupova. Vi ste bili spremni da nešto oprostite i da pređete preko nekih stvari. Vrlo interesantno. I sada, da li ovo neko prihvati ili ne, vi to najbolje znate. Visoka sveštenica. Pa da, to je to. To je to, tačno ispod sedmice pentakla. Ovo je neka osoba koja je vrlo onako, ima neke skrivene agende, nije delila informacije sa vama, možda je ovde bilo dosta i nekih prevara, laži, možda ne i toliko strašno prevara i laži, ali možda za neke od vas i jeste. U svakom slučaju ovde je postojao neki privid otvorenosti, a zapravo sve je bilo pod velom tajne. I na vama je ovde bilo da se vi odlučite prosto između neke dve solucije i u ovom slučaju ovde ponovo imamo Pirovu pobedu, tako da ste vi iz te situacije prosto gde ste se vi uložili, vi ste odlučili da iz toga izađete i da pustite prosto.
Znate kako kažu, ako i volite nešto, što više to stežete u rukama, to vam brže onako izlazi iz ruku, a ako nešto pustite, ako je vredelo, to će se i vratiti. Ovde imamo Askupova i imamo Caricu. Ovo je jako lepa energija, ovo je vodena energija, vaša energija. Možda imate posla sa još nekim u znaku Škorpije ili sa ribom i rakom. A možda i sa nekim u vatrenom znaku takođe. Ovo je jedan novi početak, jedan novi put. Sasvim moguće da ulazite u neki nov odnos, da li on prijateljski, ljubavni ili poslovni, ali ovo je nešto što će biti jako, jako berećetno. Imamo veliku arkanu carice koja prosto daje energiju koja je na prvom mestu pokretačka. Ovo je neko novorađanje. Vi ovde dolazite do nekog preporoda. Vi ste ovde izuzetno dobitni. Biće prilika, da li ćete prihvatiti ili ne, na vama je, ali aspekti su ovde da sa caricom vi pravite korak u nešto novo, na neki novi nivo. Prosto hvatate se u koštac sa nekim stvarima za kojima možda ranije niste imali hrabrosti da se uhvatite, ali ovo je definitivno nešto što vas vodi ka prosperitetu. Drage Škorpije, ja vam želim puno, puno sreće u ovoj nedelji sa vašim izborima, sa vašim težnjama. Ukoliko se već niste pretplatili na moj kanal, odnosno subscribe-ovali, učinite to odmah, jer ćete dobijati nove informacije o svim novim video snimcima, koji će biti sve više i više, to mogu da vam otkrijem sada. I naravno, budite mi kosmički ispravni, sledite svoj put i mi se vidimo u nekom sledećem videu. Veliki pozdrav! Kakvi su to aspekti, kakve su to prilike i poruke za naše ribe? O, vaša energija, kralj kupova, vodena energija, jako lepo, jako lepo. Dva pentakla, pet mačeva, tri mača. Interesantno. Hajde mi to da pokrijemo. Kralj kupova. Deset štapova, dva pentakla, deset kupova, jako lepo, pet mačeva, evo samo ispalo, da vidimo šta su ove dve karte. To je tri kupa i pet kupova, pa vi ovde imate progresiju, da ćemo da vidimo šta je to. I tri mača, mesec. Ok. Najdominantnija energija je energija kralja kupova. Ovo je jedna energija koja je vrlo brižna, blaga, vodena, prosto vaša. Ovo je takođe jedna energija koja govori o tome da ste vi u energiji kralja, prosto u svojoj boji, u svojoj punoj snazi ovde, i da vi imate mogućnosti da donosite odluke. Dakle, da odlučujete, da pomažete, da posmatrate sve iz jedne perspektive koja vama nekako daje bolji uvid u sve i daje vam jednu širu sliku. Ovde imamo klarifikaciju sa 10 štapova. I ovo je jedna interesantna energija jer za neke od vas će rezonovati da ste se vi jako, jako puno trudili, jako ste dosta toga nosili na svojim leđima, bilo vam je teško, ali ste onako radili pošteno i radili, zalagali ste se prosto. E sada u ovoj nedelji vi iz ovih 10 štapova ulazite u energiju kralja kupova, što znači da vi dobijate prosto neku vrstu nagrade. Ta nagrada ne mora biti materijalna. Ta nagrada može biti apsolutno nematerijalna u vidu nekih novih prilika, nekih dobrih ljudi, neke pomoći.
podrške, također razumevanja, ali jako je bitno da se ovaj ciklus koji je bio težak za vas, da li je to u partnerskim odnosima, u biznis pogledu, u ljubavi, projektima, u ovoj nedelji završava. Dakle, 10 štapova, to se završava i vi ulazite u energiju kralja kupova, koja je baš jedna lepa kraljevska dvorska karta, koja je najviša karta u kupovima. Tako da, jako, jako lepo. Moguće je i da vi ovde progresujete u svojoj karijeri ili čak u nekim emotivnim odnosima. Prosto kao da će se vaša reč nekako više ceniti nego što je do sada tako bilo. E, dalje imamo dva pentakla. Ovde imamo jednu situaciju gde ste vi prosto na poziciji da morate da balansirate neke stvari. I vi balansirate te neke stvari zarad porodice, zarad mira, zarad ove sigurnosti, dece možda takođe. I ono što mogu vama da kažem, za neke od vas će rezonovati da vama ovo ide jako lepo od ruke, a za druge od vas, vas ovo pomalo umara. Ali ono što vama dolazi jeste ova duga između ova dva pentakla, gde ćete vi biti jako dobitni. Tako da cijela ova situacija koja je vama možda bila malo teška da se izbalansira, vi ćete na kraju shvatiti koliko je to bilo dobro za vas i vi ćete izvući jednu pouku u vidu ove duge i nastaviti da uživate u evo ovih 10 kupova, koje je jedno blagostanje, kao što sam rekla, porodica, porodičan život, stabilnost. Možda se sad ovo odnosi i na stabilnost u smislu posla takođe, ali bit će ovde i nekih odluka koje će vas voditi ka ovoj većoj stabilnosti. I sada, koje ćete vi tu odluke doneti, to je svakako na vama. E, da vidimo šta je ovde. 5 mačeva. 5 mačeva, 3 kupa i 5 kupova. 5 mačeva uglavnom se vezuje za Pirovu pobedu, dakle, niko ovde nije pobednik, ovo je samo privid neke pobede. Moguće da je ovde bilo više osoba uključeno, možda ste se čak razočarali u neko prijateljstvo, u neki odnos, ali ste vi izašli nekako jači iz cele ove situacije. I ono što je ovde poruka jeste vaš fokus. Na šta trošite svoju energiju? Gde fokusirate svoju energiju? Pišite mi u komentarima. Jer ova figura ovde fokusira svoju energiju na nemanje i na prolivene kupove, a odmah iza leđa ima 2 kupa koja su cela. Tako da budite ona grupacija koja se fokusira na stvari koje imate, budite zahvalni i fokusirajte se na nove korake koje će vas dovesti do prosperiteta. Dakle, ovo plakanje za prolivenim mlekom, to ostavite prosto za neko drugo vreme. Idemo dalje. 3 mača. Interesantna energija. 3 mača i mesečina. Pa, za neke od vas, neke stvari počinju da izlaze na površinu. Nešto što niste znali počinje da izlaze na površinu. Neke informacije i sada, za neke od vas to neće biti toliko prijatno iskustvo. Možda čak bude neka vrsta razočarenja. Ovde imate ovo srce koje je prosto probodeno. Ali pa i za vas i za sve generalno, ovo je jedno pročišćenje i ovo je oslobođenje od svih nekih insinuacija, takođe oslobođenje od nekih privida, nekih situacija koje su mislili, za koje ste mislili da su prosto takve, ali nisu. Tako da ovo je energija jednog čišćenja. Može biti bolno, svakako, ali ovaj mesec prosto povlači sve ove životinjice da izađu na površinu. Evo i vukovi ovde zavijaju, tako da ovo će biti otkrivanje neke istine.
Definitivno, otkrivanje neke istine, ali bolje da vi znate istinu i da onda možete da baratate sa tim informacijama i da naravno imate očekivanja onakva kakva jesu u smislu same istine, bez da imate neki veo tajne oko svega toga. Ali vrlo, vrlo interesantno. Možda će to biti neke reči koje će biti vama važne. Da. U svakom slučaju, drage ribe, jako interesantna nedelja. Ovdje bih istakla u ovoj najdominantnoj situaciji da ste vi ovdje dobitni definitivno, jer skidate ovaj težak, težak teret sa pleća. A ovdje prosto nastavlja se sa vašim progresom. Budite mi istrani, budite na budinom putu, budite na putu svesnosti, isto tako i na putu kosmičke ispravnosti, a mi se vidimo u nekom sljedećem čitanju. Veliki pozdrav!